Evo, gledao sam neku libijsku decu koja niti znaju srpski, niti vi pričate s njima engleski. Sestra Jokica i sestra Lela prevode, ali ta deca se prosto lepe za vas, vole vas, ne valjde boje vas. Valjda ih lepo gledam. Zašto? Zbog čega? Šta mislite? Koji je to razlog? Da li je to tih 40 godina iskustva? Da li je... Ne, od prvog dana sam ja imao neki dobar kontakt sa pacijentima. Jednostavno, nisam imao baš ono kao što neki pedijatri nešto se maze s decom, ja to... Niti sam imao vremena, obzirom sam malo radio te teže, urgentnije slučajeve, ali lepo, prosto gledam dete kao malog čoveka, ko me namignem i nasmijem se i oni to prime. A recite mi, u toj dugogodišnjoj karijeri, ova emisija bi trajala 6 sati, ja bih želeo sve živo da vas ispitam. Pamtite li neki slučaj koji vam tera tugu oko duše, nešto što je bilo ono baš teško za vas, što ste teško podneli? Znate, razmišljam, recimo, čak razmišljam i to da sad ovako u ovoj penzionerskoj dokolici možda pravim male pričice. Ja skoro pamtim narušno te teške slučajeve, pa tam pamtim i slučajeve koji su, recimo, završili se uspešno što se tiče mene kao lekara, a su bile teške hronične bolesti koje su se posle nekoliko godina završile kako su morale da se završe. Ali opet, jedan takav slučaj, onda su se rodili blizančići, zdravi, pravi, bez ikakvog tegoba. Pa onda ponekad razmišljam, mislim, to strašno pamtim. Onda, recimo, znate, ima, kad sam poslednje, jedno dežurstvo, kad sam bio u poslednjoj bolnici Olgi Dedijer, dotrči roditelj, nosi dete, znači od godinu i po dana. Ja, misleći kako ga on nosi, pošto sam bio brži od sestre, ja ga uzimam, misleći da se radi o frasu, jer obično to uzrast u drugoj godini. Kad sam ga uveo u odeljenje i on kad pita oca, je li imao temperaturu, ma kaže ne, samo je, kaže, izbečio oči i prestao da plače na semaforu ovde ispred bolnice. I oni su odmah utrčali u bolnicu. Ja sam asocirao da je... Brzo reagovali, naravno. I pritisnuo sam na stomak, dinar je začagrljao po pločicama. Znači, dete progutalo dinar. Dete kao posle porođaja je propadalo, proplakalo, otišlo kući isto veče. To su neke stvari koje... Se pamte, ali mi, nažalost, dragi moji doktore, nemamo više vremena. Meni je bila velika čast što sam vas ugostio večeras. Hvala vam puno što ste došli, nadam se da vam je bilo udobno. Dragi gledalci, i sledeće nedelje ćete nas gledati u istom terminu. Reprizni termin ove emisije je sreda u 13:00. Televizija Kopernikus u službi zdravlja, telefoni bolnice Ostrog 309-3600. Ukoliko hoćete da se vidite sa doktorom, da popričate, on je u bolnici Ostrog zajedno sa doktorkom Čečević. Dobrodošli u bolnicu. Opet napominjem, kao što sam rekao i pre sat vremena, da je to jedna od najuspešnijih bolnica na našim prostorima i okupila je najveće mozgove srpske medicine, tako da 309-3600 zakažite pregled. A ja vas pozivam na druženje već za 7 dana u isto vreme i na isto mesto. Doviđenja, prijatno i vidimo se sledeće nedelje.